Zatko ja bi ovo nazvao sila Boga ne može. A? Vi biste to tako nazvali, ja bih ovako rekao. Ajde. Kome je sila u topuzu, tragovi mu smrde nečovještva. Mi smo u situaciju, ja sam jutro pošao na posao i video da mašine ulaze u dvorište i da ruše. Probao sam da priđem, stanari su hteli da priđu u svojim garažama, policija, kordon policije, njih 40-50 je sprečavalo stanare da dođu do svojih garaža. Stanari nisu izneli stvari, sada ste vidjeli da ispred mašina pokušavaju da iznesu stvari. Ja govorim sa policajcima, molim ih da zastanu da bi ljudi bar spasili svoju imovinu. Policajci mi okrenu leđe i kažu da nisu zadužni da daje odgovore, oni pružaju samo asistenciju policiji. Ja ću podsjetiti, opština, odnosno grad Pirot, je bez pravnih dokumenata, bez ikakvog prava upisao da je vlasnik tog dvorišta. To je kriminalno delo i zbog toga smo poneli krivičnu prijavu protiv lica u katastru koje to uradilo. Na drugoj strani, vlasnici stanova u ovoj zgradi su i vlasnici ovih garaža. Garaže su uknjižene u katastru i na svakim vratima može se vidjeti da u katastru stoji da je čovek vlasnik te garaže. Gradonačelnik je skoro, pre par nedelju, jednoj TV emisiji rekao: oni koji su vlasnici garaži u knjižinu katastru, svetinja je i ta njihova imovina. I privatna imovina je svetinja. Evo vidimo koliko vrede reči gradonačelnika već danas. Ja sam sinoć probao dopisivanjem da nešto saznam, on je rekao, pa ako vam se poruši, platit će vam se. Kad će nam se platiti? Kako će mi se platiti to što ja danas nisam otišao na posao, a vodim građevinsku firmu kao direktor firme, kada mi je ovde sve. Ja ne mogu da iznesem svoju imovinu, za moju imovinu treba 3 dana i kamionima da se iznosi. Nezavisno od toga, moja garaža je moja garaža. Ako je uknjižena, to je privatno vlasništvo. I u ustavu to stoji, da je meni to zagarantovano. Onog trenutka kada sud bude presudio drugčije, u redu, mi smo tužili gradsku upravu sa obrazloženjem da je to naša imovina i dok se ne donese presuda da ne može da nam se ruši. Treba vrlo malo dana da se to uradi. Zakazano je ročište za 3. jun, to je preko sutra, ljudi, pa to je preko sutra. 27. pa je preko. Da, pa su odložili. 3. juna sud treba da donese meru kojom se sprečava rušenje ovih objekata. Međutim, u tom slučaju opština neće moći da ih ruši. Zbog toga je zloupotrebila policiju, pozvala policiju da asistira i silom, snagom, bahatošću, ljudi koji vode ovu opštinu. Ljudi stalno misle da je lepo, pa napravit će se ovde parking. Ljudi, to je laž. Uređenje dvorišta, to je laž. Ovde, na ovom prostoru, treba da nikne višespratna garaža, 3 nivoa metalne čelične garaže. Kako će to izgledati kad pogledate ovu visinu prozora i u nivou prozora parkirane automobile? Udovoljit će se jednoj grupi ljudi koji će sada moći da parkira auto u centru grada, a stanarima šta ostaje? Da dan i noć imaju parkirane automobile u nivou svojih prozora. Dobro, koje su ovo garaže što su rušene? To su garaže koje gradska uprava, odnosno komunalna inspekcija, zove privremeni montažni objekt. Kako privremeni, pogledajte? Pa, ovde se očigledno, ako priđete, vidi se cigla, vidi se beton, vidi se armatura. Da. Oni kažu, ne, to su privremeni montažni objekti. Zakon je vrlo jasan. Zakon o planiranju kaže šta je to privremeni montažni objekat. I piše u građevinskim dozvolama, dozvoljava se da se postavi privremeni montažni objekat u vremenskom periodu od tada do tada. Mi imamo građevinske dozvole u kome kaže odobrava se izgradnja građevinskog objekta na tom i tom mestu, imamo projekat sa armaturom, sa zidovima i sa krovom. I na osnovu toga se uknjižuju u katastru. Kažete mi sad ove zgrade, šta sa njim? Pa, ove garaže. Evo vidite, već su obeležili da sad u drugoj fazi krenu da ruše i to. Ja mislim da i u ovoj zemlji bar malo se poštuju zakoni, pa će reći. Čovek ima pravo da bude u svojoj imovini, ako je vlasnik stana, pa ne možete da ga izbacite iz stana bez sudske presude. Mi samo tražimo da sud donese presudu. Neka sud kaže da mi nismo u pravu, odmah se sve rešava. Oni ruše to sa namerom da se samo napravi šteta, a posle ćemo vidjeti šta ćemo. Posle ćemo se tužimo. Neki su mi već rekli, pa šta te briga, pa ti ćeš to na sudu. Kada na sudu, ljudi? Ja imam 66 godina, nemam vremena za sud. Hoću da sačuvam svoju imovinu.
ima svetlo. Pa to je magacin. Ovo je firmina garaža, pa, ovo su alati. Imam pravo da imam alate, imam pravo da imam Teslu, imam pravo na rezervnu gumu, imam pravo na merdevine, imam da. Pravo da imam kablove, imam pravo da imam bušilicu, da imam malaca kojim popravljao svoj automobil. A vaša garaža, u jednoj garaži je bila advokatska kancelarija? Ne, u moji garaži, pa ono što je vezano za garažu, police sređene, lepo, imam biciklu jednu, doli imam još jednu automobil biciklu, imam automobil, a šta bi drugo nego automobil ne, u garaži? Ne, ali sad ako krenu da ruše, šta ćemo? Pa ja ne znam gdje da pomerim, automobil mi je u kvaru. Juče sam zvao policiju, neko mi je obio automobil. Probali su nasilno duđu, obijeno je nasilno auto, srećom, da. Međutim, neko je ovdje ujdurma velika, ruši se, pravi se silom. Obijeno auto, gostom policiju, ne mogu da ga isteram. Sad ja brava ne radi, niti mogu da ga upalim, niti mogu da ga isteram.